Ja, ne vidiš se, mora se udaviš. Duša neće da sedi ovde zato što je njemu profil lepši isto kao meni. I onda ćemo ovako da vam snijemo video. Ćao ljudi i dobrodošli konačno u moj video sa Dušanom i snimamo upravo sve ono što ste hteli da pitate jedan bračni par, kao što možete da vidite po naslovu. Aj sad se okreni. Neću. Što sam sam? Ja ću ovako sedim. Ajde pre toki. Ču budem ovako od novo stranu. Ne, ajde. Ovde je meni mladež. Znači ti si ovde. Prvo pitanje za nas. Ne, prvo mi reci, da li se radoš što si ponovo ovde sam? Kako ne, meni je uvijek zadovoljstvo u tom videu. Ne, uvijek me zadovoljstvo. Ne, ozbiljno te pitam, baš nas dugo nije bilo. Pa baš nas dugo nije bilo i želeo sam se pravati, kažem. Jel jesi odgovore na pitanja, interakcija sa našim pratijacima? Kako ne, kao neko ko se bavi ovim i ko živi od ovoga, naravno da mi nedostaje publika i ljudi i ti u videu, naravno. Eto. Tvoje pitanje. Koje su fenomenalne. Fenomenalne. Krećemo. Krećemo. Ko bira destinaciju za letovanje ili zimovanje? Pa najčešće ja. Pa nije, ja naćem uvek hotel. Neko ja znam koliko imamo pare, ne možemo biti. Ja nađem uvek hotel, ali nama se sad nešto drastično ne menjaju kao letovanje i zimovanje. Zimovanje je uvek Cortina. No. Nema tu sad nekog odabira. Koliko možemo da priuštimo? A letovanje je uvek Grčka. Mi uvek biramo mjesta gde možemo kolima da idemo iz razloga što se Dušan i ja plašimo da letimo avionom. Tako da... Pa da. Nema Grčka tu sad i Italija, to je to. Da. Idemo dalje. Da li ste ikada posumnjali u vaš brak u svakom smislu? Svako jutro. Ne, ajde ozbiljno odgovor. Ne, nikada nisam posumnjala. Nikada. Nikada, baš nemam sumnju. Pa, u brak? Kao... Ne znam i kakvi su to brakovi gde ljudi posumnjaju bilo što od brakova. Što smeš? A ti si ozbiljno? To sam ozbiljno. A, dobro. Ja nisam posumnjala možda u brak kao brak, ali možda ja sam posumnjala u neke svoje odluke u nekom momentu. Kao što? Na primjer šta? Pa ne znam što. Neki tako. Da stupiš u brak. Ne, možda budeš malo onako. Napor. Napor? Da. Da li se nekada zasitite jednog drugog i poželite da se malo odvojite? Ma ne. Da. Evo ja ću da, Dušan će da odgovori sarkazmom, a... Posle 5 godina braka, baš se ne zastišu. Recimo, sad sam za 1. maj bila sa Dunjom u vikendici i Dušan ne voli taj tip odlaska iz grada u selo, ali je došao za Uskrs i mnogo mi je bilo drago kad si došao, baš sam te se nešto... Baš sam imao neku toplinu tamo, da. Celo selo. Dolazi da, baš meštani. Sam se nešto uželala. Dolazi istopljeni meštani ovako. Da se klanjaju te lepoti, tom lepom prizoru. Što pričaš, dolazim na selu, ujedaju se tamo, svi retom. Klasika, previše žena pod jednim krovom. Da, da. 7 žena. Sve vam je jasno, ujedeju ali... Ujedaju se. 7 žene, onda dođem ja. Dobro, i deka je bio tu. Ma da, deka se ne računa. Ali da, odgovor na naš... Dekino prisustvo je... odsutno, neprisutan. Odgovor na ovo pitanje je da. Šta si te da ne kažeš? Preskoči, ajde. Dobro. Ko prvi popušta kada se posveđate? Ja. Da, da. Ja. Zato što ja ne volim tu tenziju kad smo u svađi i to. Da, da, ta energija u kući, to me nervira strašno. Čak nekad uhvatim sebe i kada znam da duša nije u pravu, ja mu priđem i kao da prekinemo svađu i to samo da ne bi imala taj osjećaj kući i naročito zbog Dunje. I to je recept da budete s nekim 5 godina. Da. Šta je za vas savršen brak? Meni je savršen brak u kojem imaš potpunu podršku svog partnera. Brak u kome su partneri prijatelji, brak u kome nema laži,
nema nekih spletki, nego prosto kad neko ima neki problem, to se kaže, to se razgovara, to se ne drami, to se ne shvata pogrešno, e to je za mene savršen brak. I ono, mir u svetu. Mir u svetu, da životinjice budu srećne, deca trče, skaču, pa zelena polja i duga iznad svih nas, koja nas krasi. Pa dobro, šta je za tebe savršen brak, za mene zavisno? Savršen brak je da imaš nekog pored sebe ko je tvoj neki saputnik, ali ili partner, ali partner u svakom mogućem aspektu. Da. Mhm. Sa što to? Pa, vidi, da, je život. Bitne karakteristike dvoje ljudi za opstanak braka. Iskrenost. Neke karakteristike neko mogu da odgovaraju, neko ne mogu. Ne, iskrenost. Pa ne, ja više volim tako diplomatski odgovor. Da, univerzalno. U kojem svako može se pronaći. Ti kao horoskop. O, imat ćete probleme na poslu. Kako je pogodio Ivo? Svi prvo problemi. Pa ono što smo rekli već 2 milijarde puta. Pa dobro, imaš ljude koji znači, se tek priključuju. Znači, poverenje, iskrenost. I to je to, tačkica. I komunikacija. I tačkica. Koja je pozitivna strana braka, a koja je možda negativna i šta je to što se najviše promijenilo? Pozitivna strana braka je što te taj brak gura te napred, terate svaki dan, dižete iz kreveta, stavljate u neku poziciju da ti moraš da budeš produktivan, moraš da izneseš taj dan, bilo da se tebi radi nešto ili ne. Tako da stavljate u neki položaj u kome ti prosto progresivno ideš dalje. Napred i dalje, razvijaš se, kao čovjek, kao ljudsko biće. A negativno? Pa sve to isto. Što si na kraju tog dana mrtav, umor, izbijen, otrovan, ono... Negativno? Ej. Dobro, svakako da ima više pozitivne stvari. Ali ajde negativan deo što, mislim, ja kao jedinac, pa sad šta možda bude negativno što nemaš toliko prostora za sebe. Ti ga sve pa nemaš u pičku. Nadam. Ja sam jedinac, ne mogu nisam tim bolje živim nego sam sa sobom. Naravno, šta je, pa ja sam jedinac, pa ja... Vi ste svi moji gosti. Pa ja sam jedinica, pa kod mene to nije slučaj. Da li je istina da se ljubav izgubi posle par godina i ostane samo poštovanje i razumevanje? U 95% slučaja. A u našem, verovatno piče i u našem? Ne, u našem nije. ne, u našem ne. Šta pričaš, Mašano? Baš smo puni ljubavi. Ja mislim da kod nas ima i dalje puno ljubavi. Puno ljubavi i poštovanja i da, sve isto kao na kao prvo. Dobro, kao na ne kao na početku, ali mislim da sve što smo duže u odnosu, da ta ljubav nekako raste. Raste i razvija se. Da. I postoje sve jače i jače. Pa ja nije. Jesi ti u nekom drugom mraku? Ili jer sam ja u nekom drugom mraku? Da li je tolerancija zaista najbitnija u braku? Pa nije. Bitno da, najbitnije ne. Šta je po tebi onda najbitnija stvar u braku? Ono što sam ispričao u 50 videa. Aha, dobro. Komunikacija. Da li je bolje udati se pre ili posle završetka faksa? Najbolje udati se kada nađeš idealnu osobu da se udaš za nju. Bez obzira da li je faks završen ili je na početku ili šta god dalje. Ali ja mislim da je bolja situacija za ženu da je ona završila fakultet iz prostog razloga što danas, sutra tog muškarca možda će biti tu, a možda i neće. Pa vidi, najbolje je kad je mlada sa završenim fakultetom ostvarena, zaposlena i sve završila. Ne, ne i postoji. I onda se udaš.
Ne, ne postoji idealno vreme za brak, ali mislim da za ženu i prosto da ima neki backup je najbolje kad je završen fakultet. Pa jer li nije backup, alimentacija je dovoljna. Ne za svako. Razlika između veze i braka. Mislim da ne postoji. U smislu kada je veza da živite zajedno, kada je takav tip odnosa, onda zaista se ništa ne menja. Ma ništa. To što mi sad imamo papir... Ma ništa. I što sam ja preuzela njegovo prezime, ne pravi nikakvu razliku. Ne, ne pravi razliku nikakvu odnosu. U odnosu dvoje ljudi. Dobro. A sad opet možda nekome daje neku sigurnost, da će sad opet nešto u braku, nisi u vezi koja je raskidila, sad tako, brak, kao važi, kao nešto što vezuje to ljudi. A ti to gledaš tako kao što si sad to rekao? Pa i ne baš. Pa nije. Pa niko, ali pričam kakve možda ima. E sad, ako pitaš mene u mom i tvom odnosu, još da me nisi pitali, ja ću odgovoriti. Ali nikakva razlika. Da. Ovo je razlika. Razlika između života pre deteta i sa detetom. Dobro. Oni u braku i vezi, šta? Koja je razlika? Jedino što si srećni u vezi, nego u braku. Da li se plašite da će jednog dana nestati to nešto između vas? Pa vidi, možda nešto nestane, možda se rodi nešto drugo. Otkad si ti toliki pozitivac? Pa ne znam. Baš sam se promenio. Na bolje, možda sam zato. Na bolje. Evo šta je Anja promenila. To sam pozitivac. Pa mene ne plaši zato što nasmijem, tome... Nasmijem se kova njena tramvajska vrata što ima na farci. Mene ne plaši, ali ne bi voljela to da se desi. Ja mislim da to što imamo je zaista nešto posebno, barem slušajući druge sudbine parova. Da li vam ponekad u braku... Zbog YouTube-a jedino, Anja, dobro ide. Da li vam ponekad u braku nedostaje sloboda u smislu da želite nekog drugog na jedno veče? Ne. Ne. Šta si... Jesi ti to pitanje napisala ili... Ne, majke mi je bilo pitanje ovo. Ne. Meni jedno veče nikad ništa nije promenilo u životu. Meni ne. Ni meni. Ja je baš. Šta će mi ljudi da pomisle? A ne, ali meni zaista ne. Meni stvarno ne. Mislim da njegov smeh sve govori. Kako ti, ne može. I to bi bilo to odgovor na naše pitanje. Ja se nekad zapitam da li postoji bilo koja druga žena sem tebe. Da, da. Toliko si slep. To je ljubav je slep prema mene. Ne vidim, ne znam. Da li brak ubija ljubav? Ne. Ne, ali mislim da svakodnevnica zajedničkog života ne mogu kažem da ubija ljubav, ali... Ali priprema taj atentat. Ali je vocka. Čačkaj. Planira taj atentat on. Čačkaj. Ima boš. Planira glanca pušku vago. Snajper. Glanca snajper su to nevno. Da li... Ne. Kako uspevate... da jednom drugom posvetite dovoljno vremena. Ajde. Kako uspevate da jedno drugom posvetite dovoljno vremena? Tako što ostavimo Dunju kod nekoga za vikend. Pa da. Jer mislim da preko nedelje zaista svako ima svoje obaveze i neke svoje interesovanja. Da, ne znam. Ali... Mislim da imate period u odnosu kada više posvećujete vremena. Uvijek postoji neki deo dana kada pronađeš neko vreme i postojiš neko vreme. Šta? Ko? Kako kada? Pa da, posljednje vreme baš posvećujem vreme. Baš. Ne vidimo se.
slažeš? Ja delujem odljubljen. Ko je rekao odljubljen? Ti si malo pre rekao. Ne, pričamo o posvećivanju vremena. Pa da, ti si meni malo pre rekao, ja delujem toliko odljubljeno, vidi kako si ti ponaš. Ja to rekla. Šta pričaš ti? Ne, ja kažem da se to ne dešava. Šta se ne dešava? Ti si rekao, da posljednje vreme baš provodimo vremena, ja sam rekla ne provodimo. Pa da. Da sam ima ilazim. Što nije tačno. I ne vidim. Što nije tačno. Kako nije tačno? Svaki dan po sedam smo zajedno. Da. A, ljudi, toliko je bilo pitanja da je ovo bukvalno... Što sam na kraju posveđala. Da, ovo je... Sve emocije i iskrenosti. Ne, toliko je bilo pitanja da ovo su izabrane na slepo, ali ako vam se ovaj video dopadne, snimit ćemo i taj drugi deo. Mnogo mi je žao, zato što sad ću da vam pokažem... Mi zapravo više nismo zajedno. I onda je teško odgovarati. Hvala što ste nas gledali. Nadam se da će ovi odgovori, kad budem sklopila u video, ličiti na nešto. Bar biti zanimljivi, ako ne i pouči. I eto, ukoliko vam se dopadne, subscribeujte i pišite komentare da napravimo i drugi deo.